sam naredio sam. A nije, onda ćemo da vam pokažem šta se nalazi u moje torbe. Znači sad imam onu Hello Kitty. Ne neku ovako boju crnu. A ova druga je sa nekim košarama. Možemo da počnemo. Prvo ćemo da paramo ovu. Pa ćemo trenutno posle ovu. Ovdje nalazi mi se spomenar J, ovdje piše Jana, spomenar. Tu ima puno ljubavnih pesama i svačega. Ja to potpisujem u moj ranac. Spomenar imam još 3 u moj ranac. Evo i ovaj imam, ali zaključaj. Ne, ja ne znam. Dobila sam ključ. Da, on je prelip. Onda imam ovo. Prelip. Vidite karte. Prečudno je na razne karte. Imam još samo jednu. 3 stvari. Prvo, ova stvar, ovdje se nalazi kartica. Evo ga još jedno pakovanje tih istih karata. Ovdje imamo ove od ovih brazuka. I imamo ove Sarakej. Sarakej obožavam, pa i uzimam karticu. Imam školu, učitam Karađić. Čekaj. Ja neću da nisam gladna. Neću da jedem, nisam gladna. Sinđer vodnac. I još jedan. Sinđer posličite i imam još brzo posličite. Volkati su. Vidite ovo brzo posličio sad moj brat. Halim ja uzmem. Imam dosta sati. Mam mene briga. Gdje ima vest. Čim? Ima još. Gledu. Aha, se žela. Eto. No. Brazuka slike su vrlo super. Brati ih više nije super. Stop. Šta sad imamo dve stvari? Imamo ovo jako mila beba. Da. Juo. Mala bela bašna. Mnogo baš ne zaboravljam. Još. Kao? Čekajte. Nešto, aha. Eto, prolazi mene. Moram sad ovo da vratim tu. Misliš? Spomenar ću da se da. Zapisujem.
iPad nosim. Nosim Kitty. Nosim čaj. Nosim ruku skakšale. Ključeve od kuće. Obavezno. Sjaj. Sat. Dobro. Perfekt. Zvonce. Labelo. Naprimjer, kako je htjela. I ostalo. Sve. Eto. Kazala sam sve i još. Ali mi neće super. Evo što ću vam da se zaboravim tu. To što će ovog videa, nadam se video svi dopunite. Ovo lajkujte. Ćao!